Ne možeš da je pomeriš. Ali ovo je psiha. Ovo nije ruka, ovo je psiha. Umoraj se. Dobro, ovo je sada. Ajde, ajde sad. A zna, rekao sam ti ja da će dobro. A još pazi. On kaže, obaraš se. Niste laktom uspravili, imao on više zahvata još. Nego čovjek čučno jedno. Jest. Kao zemlja. Ne, ja sam znao da će da mi obaraš. Ne, oni kažu obaraš Kristijan, ne rekao nema šanse. Znaš što je bilo? Tri mjeseca ne jede. Ne. Logika je bila, ti ne jedeš tri mjeseca kako treba, on jede. On trenira, ti ne trebaš. On je živ čovjek trenira. Nema to veza, logika je bila da ima. Naspavan ti ne ispava. On naspavan ti, logika je bila, ja sam upotrijebio logiku, ne snagu, nego logiku. Dobro, on je tebe psihomant.